Vršac je teško došao do pobjede na otvaranju sezone protiv debitanta Kolubare, koja se u Milenijumu predstavila u odličnom izdanju i do poslednjih minuta prijetila da napravi veliko iznenađenje. Izabranici trenera Darka Kostića, koji imaju izuzetan napadački potencijal, prvi trijumf zabeležili su zahvaljujući angažovanju u odbrani, naročito u poslednjih 5 minuta kada je odbijen poslednji pokušaj borbenim gostiju. Igrači Vršca su u prvoj četvrtini šutirali 0-5 za 3 poena i ušli u nervozu koja ih je pratila do samog kraja. Sa druge strane, igrači Kolubare su u prvih 10 minuta trojke šutirale 4-4 i imali nepogrešivog Todorovića po tablom i to je bio nagoveštaj da domaće čeka mnogo posla. Tek u drugom periodu, kada su Vasar i Dimić pokazali napadačku klasu, kada je Čampara uspeo da se razigra po tablom i kada je Biler pogodio prvu trojku, Vršac je došao do rezultatske prednosti od 10 poena, koja je garantovala vodstvo na poluvremenu, ali nije bila dovoljna zaliha da bi se stekla preko potrebna minuta za nastavak. Lazarevčani su imali petoricu nadahnutih pojedinaca, zahvaljujući kojima je gostujući tim u trećoj četvrtini napravio seriju 7-0. Tada su u stvari u svoje ruke ponovo preuzeli Dimić i Vasar i Vršac je u poslednjih 5 minuta stekao dovoljnu prednost, koja je na kraju meča rezultirala pobedom. Vršac je grad košarke, Vršac je odigrao jednu izvanrednu utakmicu, pogotovo u drugoj i četvrtoj četvrtini gde smo primili 24 poena u drugoj i 26 u četvrtoj četvrtini. To je značajno doprinelo da mi padnemo u odbrani u tom nekih 35. minutu gde smo došli na pola koša razlike. Imali smo nekih 3-4 napada koje nismo iskoristili. Odbrana je bila dosta slabija u tim nekim momentima gde sam tražio da se pritisnu njihovi bekovi. Oni su pravili višak na tom centralnom piku. To nismo uspjeli da rešimo par navrata. Tu su i doprineli da dođu do te neke željene prednosti od 6-7 razlike koje su držali poslednjih možda 2-3 minuta. Uprkos pobedi, trener Vršćana istakao je nakon meča da nije bio zadovoljan prikazanom igru svojih igrača. Ja sam najavio tešku utakmicu, poznavajući da je prvo kolo uvek teško, uvek donosi neku nervozu u ekipu, pogotovo u domaćina. Oni su bili outsideri na ovom meču i došli su rasterećeno. Mi smo danas imali dosta otvornih šuteva koje nismo ubacili. Mi smo šuterska ekipa, mi imamo igrače koji imamo odličnu tu distancu za 3 poena. Međutim, evo, danas smo šutirali 22%, 4 od 18. Ja sam najavio igračima da mi ovu utakmicu nećemo pobediti napadom, nego odbranom. Generalno, ja nisam zadovoljan ovom utakmicu danas. Nisam zadovoljan. Mislim da je ovo moralo bolje, da je moralo lakše. Iako sam opet na glas kažem, prva utakmica je teška, uvek donosi neku nervozu. Bili smo dosta nervozni u tom šutu, ali očekujem da će već sledeća utakmica i svaka naredna biti sve bolja. Utakmicu drugog kola Vršćani igraju subotu 12. oktobra u Beogradu protiv istoimene ekipe.